И чао, другари, ja sam Eman, a danas ćemo igrati Minecraft. Kao što vidite, ovdje sam u ovome, da napravim svoj save, idemo create new world. E, kako će nam se zvati save? Zvat će nam se... Čekaj. Deg, zvat će nam se Deg. Degs... Maliću. Deg save. Deg save. Game mode survival. Nešto ovdje. Nećemo chest. Bonus chest. Ovo cheats neću čitat. Ovo ništa. Idemo create new world. Sad moramo čekat ovo da se loadinguje. Wow. Hvala. Lati god, koliko ovo traje. Ba. Evo ga, super. I naravno stvorio sam se u vodi. Jer sam na nekom ostrovu, ako sam na nekom ostrovu, da ćete. Živit ću na ostrovu, ako sam na ostrovu. Onda moram živjeti na ostrovu. Jel vamo voda? Nadam se da nije. Wow, cool mjesto. Mogu živjeti ovdje. Nije problem živjeti ovdje. Opa. Da li zovem ovo veliko? Jel ovo veliko drva? Jeste. Lava. Uj, zašto sam? Zašto sam? Pa, ništa skupio. He, pa se me vratila ovdje. Bravo. Wow, vratila me tu. Pip. Ima lišta tu. Drvo. Skupljaj drvo. Drvo. Koliko ima sad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čuj, ja kopam ovo. Vidio sam, ali... Hajde. Gledaj, nisam vidio. Ima li još neko drvo? Ima li neko lijepo drvo? Pokupi ovo drvo. Pokupi ovo drvo. Pokupi i ovo drvo. I ovo drvo pokupim. Ja samo drva kupim. Kad sam ja drvosičar, treba mi još sekira da bude pravi. O, kreće noć. Kako već noć? Kakva noć? Kakva crna noć? Ne. Ne bi ne došao tamo. Nisam smio. A, da li bi uspio, bi izgorio. Ali bu, odavde to gore stop. Gore, odavde gore stop. E, i ovo bi izgorio. Koliko prilike mu bloko je? Znači. Znači, ja bi mogo. Ne znam, ali ako se baš zaleti, možda bi mogo. Ako umrem... Ma ništa, šta ću ako umrem? Kako krenem umirat? Nisam htio, evo vidite. Voda. Opa. Thanks, voda. Sand, nek mi ostane sand u ruci. Mogu vratiti i baje sand. Wow. Taj, to će volim sand da te pravim. Žute boje, da budeš bijeli boj, da budeš bijel, postoji li bijeli sad? Pa, šta vi mislite, postoji li bijeli sad? Je, sam mislite da postoji pizza u Minecraftu.
Γιατί η μάντουρα να γίνει σε πράγμα πίτσο ή ένα σπίτσο και δεν έχω. Τον έτσι μίλω σούπερ ήγκριτσα. Είμα να μην αποστάω μικρό, νίκα λέμε, σαν μικρό του ήγκριτσου, νίκα λέμε προμήνου ήγκριτσου, όνο και σε ένα πίτσα. Α, γλάντσα. Είσαι γλάντα, έλα γλάντσα, πίτσα, νίκα, νίκα, μία πίτσου. Να, μου φάκουμε, πίτσα να σου. Α, πω είναι πίτσου. Θα μην μιλά κούλε. Ακού να μην. Κόντα μισλέ, θα σου το σλέ. Να λύσουν, ρα, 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 ρα. Έτσι μας σβε... Κρέτα. Δε κόστανε τρί. Τέτρι δε κόστανε. Τσαπ. Τσαπ, τσαπ, τσαπ. Έχω. Πέντες δω. Δώστα. Ω, πράσις γόρτες. Πέν κανείς γορίς τα τσιτιμίτ. Ναι, έτσι σου μλέτ. Χωτσις. Δεν αναπνιξέμεις βάκο σάμω. Μα... Ovako, se napravimo ovaj, tu jedan krab, se napravimo ovaj, u tu jednu, ovaj mač, želim lopatu, idemo, da se ovako naprave pravi krab i lopata, to je bilo cool. Zna, ako niste znali, bude pikiks, a može se napraviti da bude na našem, napravit ću, voljda, nekad možda. Tutorial ili kraj ovog videa. Na kraju ovog videa. Da samo krenem ovo iskopati. Nije pravas, evo ga. Evo, može. Ispod drveta, da ne bude cool. Kreće ovo dati. Hajde, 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 da dobijem kamen. Stone Age. Stone Age. Stone. Skopaj, džapa, džapa, skopaj, džapa, džapa, skopaj, džapa, skopaj, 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 dosta, 26. Kako je ugodno ovako? A, pa je čovjek svali, a. Sad je bolje. Puno, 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 puno bolje. Čapa. Da, prvo napravimo ovo osnovno. Što mi uvijek treba. Tako, krab ili pickaxe. Napravim jednu sjekiru. Ili stone axe. Ili sam axe. Da napravim jednu lopatu ili shovel. Shovel. Stone shovel. Stone shovel. Ne treba mi motika. Ali ja želim da ubijem ovu prase. Dođi prase. Dođi. Mrtvo. Super. Jajej. Dođi, dođi, dođi. Mrtva, super. Juhu, ovo mi dalo tri. Dođi, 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 da li te ubija? Ovo mi dalo dva, dođi, dođi. Ovo mi dalo isto dva. Dođi, dođi. I ovo mi dalo isto dva. Ostavit ću dva da se mogu pariti. Dođi.
Dodgy. Quick and dodgy parkour. Ma non è vero, non ci faccio. Dodgy, ubri. Dodgy, dovresti. Mene da ću ikada naći brk, pa ako bude gladar, ubit ću ih. Zašto bi ih ostavio, ako bude gladar? Kokoš! Ajde, ostavit ću tebe. Ako bude gladar, ubit ću te. Sad... Wow. Sad bi treba... Pečnica, ili furnace. Idemo vama. Stavim... Tu. Da mogu napraviti bugalj. Da ćemo da ovo i prevesti tu. A kad nikad niste znali moju taktiku. Peči se. Ajde, peci. Ispeklo se dva kula. Sad ja treba sa ova dva kula da ih spečem ovo dvoje. Valjda dovoljno, da, treba dva. Sad će noć. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ćao! Prije nego što završim epizodu, da pokažem ono što sam htio. Ide to ovdje. Neću promijeniti zato što to moraš čekat. Ideš, nađeš, meni je negliš, ideš, nađeš, Hrvatska i klikneš. Ili kliknete. Ali ja sad neću kliknet zato što moraš. To moraš mnogo čekati, to moraš mnogo da čekaš. Next scene. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ostavite like i subscribe. Ćao!